kada smo počinjali, otprilike na osnovu njihovih prijava istraživano 10 do 20% naših analiza, sada se to već popelo na 50-60% i to je nekako partnerstvo sa čitaocima na koje smo jako ponosni, ali sa druge strane bih zaista mogao da kažem da je ta publika vrlo limitirana. Mi pokušamo da dođemo do nje na različite načine, pokušamo da budemo kreativniji, zabavniji. Otvorili smo nalog na TikToku, ali bih rekao da je ona zapravo ograničena na jedan krug ljudi koji već imaju izrazito visok nivo medijske pismenosti, koji bi sami po sebi mogli da istraže određeni problem, ali nas vide kao jednog partnera na medijskoj sceni koji se bavi svim tim pitanjima koje su od javnog interesa, gde je potrebna uloga fact-checkera. Ni na koji način ne možemo da se merimo s medijima o čim pogrešnim navodima i dezinformacijama pišemo. Dakle, ukoliko analiziramo vest nekog tabloida, naša analiza će uvek biti 20, 30, 50 puta manje vidljiva od njihove. Prosto je takva snaga na tržištu trenutno i ne vidim da će se nešto u tom smislu menjati mnogo nabolje. Fake News Tragač se finansira projektno. Dakle, nema reklame, nema nikakva sponzorstva, nismo pokretili bilo kakve crowdfunding kampanje, iako bi mi bilo interesantno da vidim kako bi publika reagovala na to, da li nas prepoznaje kao medij koji je dostojan neke manje finansijske podrške. I za sada sve to funkcioniše, ali naravno kao i u svim sličnim situacijama to strašno nepredvidljivo. Dakle, mi u ovom momentu imamo apsolutno dovoljno sredstava da obavimo ono što naš mali tim ljudi može da pokrije. Ima nas ukupno 7-8, kada računamo i honorarne saradnike, ali apsolutno ne znam šta da vam kažem gde ćemo biti za godinu dana. Da li će biti dovoljno sredstava, zato što je ovo posao koji je prilično spor. Dakle, ne možemo da isprodukujemo stotinu nekih stvari na mesečnom nivou. Određene analize zahtevaju jako mnogo vremena. I rekao bi da ni svi donatori nisu spremni na takvu vrstu saradnje, dakle da ne dobiju previše pojedinačnih sadržaja za ono što će uložiti.